Od danas pa do 14. maja prijavljuju se đaci za IT odeljenje u 71 gimnaziji koje su izrazile želju da otvore specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo. Koja gimnazija će tu priliku dobiti, znaće se po objavljivanju konkursa za upis u srednje škole, a to će opet zavisiti od interesovanja deci i prijemnog ispita iz matematike koji se održava 3. juna. Dakle, gimnazijalci će biti verziraniji za IT tehnologiju. Sada, da li su i fakulteti za to spremni? Da li oni prilagođavaju svoje smerove i programe? O tome govorimo u narednim minutima. Gost jutarnjeg programa je dekan Ekonomskog fakulteta Branislav Boričić. Dobro vam jutro. Dobrodošli. Čestitam na nedavnom reizboru za početak. Hvala. Dakle, kako smo mogli da čujemo, odnosno vi da čujete u ovoj uvodnoj najavi, pripremaju se i tekako srednje škole, odnosno koriguju svoje programe u skladu sa potrebama tržišta i tehnološkim razvojem, ali svakako onda taj korak treba da isprate i fakulteti. I vi imate nove smerove. Da. Mi smo u prethodne 2 godine pripremali 3 nova smera na Ekonomskom fakultetu. Jedan je iz poslovne analize i konsaltinga, jedan je iz ekonomije i financija, i jedan je koji se odnosi upravo na IT sektor, smer iz poslovne informatike. Mi smo i ranije imali u nekim, da kažem, obrisima elemente informatičkih tehnologija, financija i tako dalje, ali ovo su sada tačno profilisani smerovi koji valjda ciljaju trenutne potrebe na tržištu. Kada već govorite o tome da ti programi ciljaju trenutne potrebe, koliko će oni biti aktuelni za, na primjer, 5 ili 10 godina? Budući da je poznato da se promjene na tržištu dešavaju brzo, a sa druge strane program nije lako napraviti, a ponekad je i nekoliko godina potrebno za akreditaciju. Da. Pa da vam kažem, često se čuje i ta rečenica da mi sada školujemo studente za neka zanimanja o kojima ništa ne znamo. I u stvari poenta je u tome da zapravo studenti na dobrim akademskim studijama savladaju fundamentalne predmete i dobiju fundamentalna znanja koja su zapravo, koja otvaraju vrata u budućnost. I to je uvek onako dobitna kombinacija. Ništa nas ne može iznenaditi u budućnosti. Istina, možda se sada već učimo za zanimanja koje u ovom trenutku nisu baš do kraja poznata niti jasno definisana, ali će biti potrebna na tržištu. U tom smislu nema ništa bez prakse za studente? U tom smislu je Ekonomski fakultet unazad 2 godine obezbedio više mesta za prakse studentima završnih godina nego što imamo studenata. Tako da, što je zapravo za privrednu situaciju kakva je u zemlji, mogu reći veliki podvig. Jer je teško naći firme, korporacije koje bi mogle da apsorbuju, tu se radi o oko 800 mesta za studentske prakse. I to je lepa prilika i za firme da se upoznaju sa svojim budućim zaposlenim, dakle da naprave dobru selekciju, a sa druge strane sjajna prilika za studente da pre nego što dobiju diplomu zapravo pod jedan znaju šta ih otprilike čeka na poslu, a drugo da se dobro pokažu u nekim sredinama i da se preporuče i da praktično iz klupe idu pravo na posao. Kada već govorite o situaciji u privredi, da li mislite da je upravo to vreme koje je potrebno za akreditaciju programa i formiranje različitih programa razlog za, uslovno rečeno, disbalans između obrazovnog sistema, formalnog obrazovanja i potreba na tržištu za određenim zanimanjima? Ja mislim, ne treba to baš tako strogo posmatrati. Naime, nije istina da studente koje školujemo sada, da se ne mogu i u ovom trenutku i kroz 5 godina naći na tržištu. Upravo zbog onoga što smo rekli na početku. Dakle, ti studenti dobijaju fundamentalna znanja koja omogućavaju da se oni nakon boravka od nekoliko meseci u firmi zapravo prilagode i budu potpuno u funkciji. To je samo onako, ja mislim, neki mit. Praksa sve reši zapravo. Praksa sve rešava, naravno. A kako se kaže u vašoj struci, ako se ne razume sve u ekonomiji, ne može se
razumeti ništa. Tako je i za mnoge druge oblasti. To je generalna krilatica, jest. Da. Od prošle godine ste povezani sa Londonskom školom. Kako je to uticalo na vaš program? Sada već evo ti studenti završavaju prvu godinu. Da, ovako, jedan od tih novih smerova je taj smer ekonomije i financije. On je napravljen po mustri London School of Economics. Dakle, to je vodeća škola, vodeći ekonomski fakultet u svetu. Mi smo sa njima napravili jedan sporazum gde naši studenti koji upisuju taj njihov smer dobijaju dve diplome. Dobijaju diplomu Londonskog univerziteta i dobijaju diplomu Univerziteta u Beogradu. Mi sada imamo, u maju mesecu je ispitni rok Londonskog univerziteta i sada imamo trenutno tu prvu gužvu od te prve generacije studenta koji su prethodne školske, odnosno tekuće školske godine odslušali ta predavanja i sada polažu te ispite i svi smo podjednako uzbuđeni i mi profesori i naši studenti očekujući ovako njihove te prve rezultate. Da li su im zaista otvorena nova vrata u svetu zbog potpisivanja takvog sporazuma? Jesu, svakako da vam kažem. To je prosto jedna toliko uticajna i značajna institucija da prosto diploma jedne takve institucije apsolutno otvara sva vrata. Ali ja hoću da vam kažem da ni diploma Univerziteta u Beogradu, koji je među prvih 300 najboljih univerziteta sveta, zapravo nije u nešto mnogo lošijoj situaciji. Naime, naši studenti koji nastave školovanje bilo gde ili se zaposle, mi dobijamo uvek informacije da su njihovi poslodavci ili njihove nove škole veoma zadovoljne njihovim predznanjem i njihovim kapacitetima, tako da smo najlepšom hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Hvala i vama. Mi ćemo sada čuti najvažnije vesti iz zemlje